Ćao svima, ja sam Nale i dobrodošli na moj kanal. Dragi moji, da ne tražim sad paketić, to je pozadnje, ne znam da ga vidite. Giveaway, znate, ide još na Instagram do 31.12. Učestvujte, komentare, možda pobedite. Ali danas to ne treba da bude tema, u stvari danas jeste tema, danas jesu tema paketići i pokloni i šta treba pokloniti, kako treba pokloniti i eto par savjeta šta možete pokloniti nekome za rođendan, za novu godinu, generalno ideje za poklone, pošto nama uvijek fali neka ideja, znači kad trebam nekome da odem, ja se barem trudim da budem originalna, ispričat ću vam šta ja uglavnom ljudi poklonjam, tako da, htjela sam sada nešto, ali sam zaboravila to da uzmem, nema veze, to ću vam ispričati, samo ne moram da vam pokazujem, nije bitno. Evo ovako, što se tiče poklona za novu godinu ili za rođendan ili za bilo šta, znači ovo važi za bilo šta, realno nebitno je zašto je, treba uvijek razmisliti kome šta poklanjate. Znači meni je ono glupo kad neko ode i kupi samo neki set, ono DAF set ili set iz Maxija ili bože iz Lilija ili to mi je toliko onako nepersonalno, znači totalno mi je, ne znam, brate, taj neko uopšte nije ni trunka razmislio šta će ti kupi, nego ajde samo da ti nešto daje, da ti se reši. Meni je to glupo, nemojte to da radite. Vi takve setove možete sami sebi da napravite, da oni nisu tako upakovani, ali možete, ako zaista poznate osobu koju, eto, kome želite da poklonite nešto ili ako mislite da je poznajete, sami sastavite set, nađite određene proizvode koje mislite da bi ta osoba koristila ili koje vi koristite i mislite da su dobri i napravite jedan paketić toj osobi. Znači može biti u vidu da kupite isto ovako jedan paketić kao ja što sam kupila i tu stavite unutra. Mislim da je to mnogo, da kažemo, ličnije nego da kupite nešto već onako zapakovano, gotovo i evo ti kana, aj čao. Tako da meni to užasno ružno, ja to ne radim, ja kad nekome nešto poklonjam, ja to zaista osmišljam i razmišljam šta bi se tom nekom moglo da dopadne i šta se meni dopadne, recimo šta ja koristim, to kupujem u drugima. Ja nikad u životu nisam kupila nekome nešto za rođendan ili bilo šta ovako, ono što ja ne bi koristila. Imate one ljude koji ti kupe namjerno neko sranje, koje ti nikad u životu ne bi ni obukao, ni koristio, niti ništa. Nikada. I uvijek to sranje nekome pokloniš onda, da bi ga se rešio. Dakle, ja mrzim kad ti neko namenski kupuje nešto što ne valja, zato što ni on ga ne bi koristio, nego ono čisto ti uvali nešto kao, ono u fazonu kao, evo daću ti nešto, ali znam da to nećeš da upotrebiš. To je onako meni izuzetno zlobno i ja to ne podnosim. Tako da ja zaista uvijek razmišljam šta kupujem i kome kupujem i kako kupujem. Dakle, uvijek gledam da ono što bih ja volila da dobijem, da ja to i nekome kupim. Dakle, ili recimo imam naviku da kupujem ljudima nešto, eto, drugaricama za rođendan, primjer, recimo, mojim dve najbolje drugaricama u Nemačkoj sam kupila, recimo, ona u Nemačkoj žive, znam da to tamo nema da se kupi, jedna je Nemica, jedna Srpkinja, obema sam kupila novčanik u Moni, jer ja Monu najviše volim na svetu, Mona je moj bog, što se tiče, dosta i garderobe volim iz Mone, ali najviše volim torbe, novčanike i to njihovo. Tako da, Mona, podržavam domaću proizvodnju, tako da, ovo nije reklama, a by the way, mislim, ako Mona želi da ih reklamiram, slobodno, neće se buniti, šalim se. Tako da sam njima kupila novčanik iz Mone, jer mislim da je to jedna trajna, lepa stvar i da će svako ono da primeti da je to, mislim da vidi se da je koža, da je kvalitet i da je to lepa stvar koja će svaki put kad uzmeš ruku da se setiš nekoga. I meni je to lepo, znači ja tako često ili nešto, ili nekom drugaru poklonim kaižic Mone ili isto novčanik i tako dalje. Tako da je meni ono neki prvi put kad je neko meni jako blizak, kojeg onako i dobro poznajem, prvi put me vodi definitivno u Monu. To parfeme, tamo vamo baš ako znam da neko voli neki parfem i da ga nema više, ajde baš tamo kupim parfem, ali retko kad poklanjam parfeme. Ili poklanjam parfeme muškarcima za koje mislim da nemaju ukus što se tiče parfema. Kad poklonite tipu parfem na koji želite da on miriše, onda to mislim, jo bože, šta će se reći ovdje, ali bukvalno, znači ako se ne svidi miris vašeg dečka ili ne znam šta, kupite mu parfem koji vam se sviđa i ubedite ga da je to najbolji parfem na svijetu i da ga treba da nosi. Tako da, to što se tiče njih. Ne, što se tiče generalno poklona, ja volim ljudima i da kupujem nešto za kuću. Dakle, ja kad idem nekome na slavu, ja obavezno kupim nešto za kuću, to ili u home centru, u Isku ili negde u nekim radnjama gde ja isto kupim ili čak odem u Ikeju pa kupim čak neku posteljinu ili tako nešto. Meni je to lepo, zato što ti nešto donosiš tu kuću. Kad ti ne, to je uglavnom na slave na koje ja idem, ja tako kupujem. Kupim nešto za kuću, kupim naravno piće, nešto slatko, kafu i to, te gluposti, ali uglavnom kupim neku stvar za kuću ili neku vazu ili neki mali set
za kafu ili nešto, ili neke šerpe ako baš znam, ili neke lonce, ako znam da nekome to treba. Znači uglavnom kupim nešto za kuću ili nešto dekorativno, tako da mi to onako primerno uvijek razmišljam kome šta kupujem. Tako da, eto, mali primjer sada onako što bi ja, eto, ako znate nekog recimo da pije čajeve, ovo je jedno jako lep poklon, ovo sam kupila u home centru sebi, ovo je kutija za čajeve, ovako izgleda. Ovdje možete vaše čajeve da sortirate i da imate pri ruci, pošto ja volim čajeve da pijem, tako da su mi ovdje čajevi. Dakle, ovako se otvara, jako elegantno izgleda. Jako je lepa stvar i ovo mi u kuhinji uvijek stoji dohvat ruke blizu aparata za kafu i gdje mi kuvalo i piše baš ovako lepo tea time i tako, baš je lepa stvar i od drveta onako urađeno. Jako je lepo ako znate da neko recimo pije čajeve, ovo vam je super ideja za poklon. Onda, što se tiče nekih ovako sitnih poklončića, onako by the way da nekome nešto kupite, meni je lepo u Ikei recimo da kupite neki ram za sliku i da stavite neku možda zajedničku sliku koju imate sa tom osobom, ili čak ako nemate, onda mislim da uradite neku zajedničku sliku i da stavite. Meni je to skroz simpatično. Dakle, ja u Ikei kupujem uglavnom ramove, mislim ovo nije neki kvalitet, mislim ovo je plastika, ali evo recimo ove ramove koje su meni prelepi, oni koštaju negdje oko 500-600 dinara. Uradite sliku, stavite unutra i poklonite nekome. Mislim da je to isto lepa sitnica koja, eto, taj neko će to da drži u svojoj sobi, imaće i vas na slici, tako da je to baš lep poklon što se tiče mene, ja to volim i ja volim da mi neko tako nešto dekorativno poklanja. Tako da to su otprilike neke stvari ako nekog znate. Ako nekog ne znate, pogotovo kod žena, mislim mi žene uglavnom, kako bi rekli, znamo šta ženama treba. Dakle, lako je žena ženi pokloniti jer mi eto, znamo šta je dobra šminka, mislim ako znamo uglavnom šta je dobra šminka ili ako ne znamo posavjetovat ćemo se u parfumeriji ili negde. Mislim da je isto lepo kupiti ženi neki set za senke za oči ili tako nešto ako znaš da koristi to ili naravno neki dobar kvalitetan karmin ili to, ali ako znaš da te boje nosi, mislim jedino ne možeš kupiti nekome puder, to je jako teško jer zaista ne znaš baš boju koju treba da mu kupiš, ali te neke stvari su okej, dakle ili nešto, eto kupite recimo možda čak i neku dobru maskaru ili nešto, mislim ne mora to biti neka skupa stvar, ali vi to stvari to kako vi to upakujete. Dakle ja uvijek gledam da to bude upakovano onako kao da si ne znam šta nekome kupila. Ja sam jednom za slavu i drugarici, sećam se, kupila, ne znam gde, mislim u home centru, kupila sam ovako jednu ukrasnu kao poluvazu i napunila puno slatkiša koje ona obožava, dakle koje znam da voli, napunila i u celofan upakovala kao bombon onako gore sa onim džinđulama, sa onim ukrasima i to sam njoj poklonila, naravno kupila sam i mami, ja mislim set za šoljice, ali to je bilo za nju lično, tako da mi to bilo onako lepo, onako to možete isto da uradite, meni isto to lepo, kupite neku vazu, neku činiju, nešto onako lepo stakleno, dekorativno, a unutra možete natrpate šta god hoćete, možete da stavite slatkiše, možete da stavite neki potpuri, neko sušeno cveće, možete svašta nešto da natrpate unutra, da pomešate, da to izgleda onako lepo i da poklonite nekome, ali obavezno one prozirne folije, tako da to već da kažemo, ajde, pakovanje dosta čini u celoj priči. Možete naravno, što se mene tiče, znači kupite nekome knjigu, ako mislite da taj neko voli da čita i ako ste našli nešto zanimljivo, knjiga je isto lepa stvar koju možete da poklonite, mada i knjiga meni je ovako malo, kako bi rekla, nije mi dovoljno maštovita, nekako ja volim da nešto ima ima moj pečat nekako. Knjigu kupiti, staviti u kesu, upakovati, dati mi onako, ok, to mi usput nešto, ali ja ipak volim da je to nešto što sam ja osmislila ili što sam ja uradila i to mi je nekako mnogo lepše nego da sad recimo nekom poklonim knjigu ili tako nešto. I ja imam jedan poklon koji mi najdrži, koji sam dobila od jedne moje jako dobre drugarice koja trenutno živi na Malti. Taj poklon je jako meni znači, dan danas ga nosim, pre ne znam koliko godina mi je poklonila Pandorinu narukvicu za rođendan. Ja sam tu naravno prikupljala, imala mislim 2 ili 3 priveske, ja sam tu još prikupljavala te priveske i tu narukvicu dan danas nosim i obožavam je i svaki put kad je stavim na ruku ja se nje setim i to je jako lepa stvar.
ko može da priušti, naravno to nije jeftino uopšte, ali ko može da priušti sebi da nekom tako nešto kupi, zaista mislim da vredi. Što se tiče nakita, to definitivno u prvom planu, definitivno Pandora, vrednog nakita, dakle imam 2 prstena iz Pandore isto koji imam baš dugo, ni pomerili se, nisu identični, su onako baš, zaista mi je kvalitetan nakit, tako da ako može da priuštite Pandoru, to je super. Ja sam neko ko nas, evo minđuše moje, imam, o Bože, koliko dugo imam, ove minđuše imam, dosta sam ih platila, ali nije Pandora u pitanju, dosta sam ih platila, ali ih nosim, boga mi, preko 12-13 godina. Tako da ja kad imam stvari, imam ili vredne stvari ili ne volim nešto pretjerano bižuteriju da menjam i to ne radim. Malo sam i alergična na razne materijale, tako da to ne radim, ali kad poklonjam nekom ako znam, čisto onako neko ko voli da ima velike minđuše ili voli ko onako misteriozan i ima taj neki trip, ono da voli da ima neke, ne znam, lance i to, da volite tu bižuteriju, onda naravno kupim i bižuteriju neku, ali uglavnom ako možete da odvojite novac za nekog dragu osobu, onda je to moj vam predlog Pandora. To je više za muškarce, znači samo da znate, žene vole Pandoru i Monu. Tako da, eto, to je to što se tiče poklončića. Dakle, što se tiče malih poklončića, uvijek možete kupiti u Ikei pogotovo, možete kupiti dosta dekorativnih stvari gdje možete napraviti uvijek nešto. Tako da možete i za sitne pare bukvalno tamo da kupite neku lepo dekorativnu stvar za kuću ili neku lampu nekome. Ja recimo volim i lampe da poklanjam. Ja kad imam neku dobru lampu za kuću, onako, volim to ljudima da poklonim. Pošto volim da se bavim dizajnom interijera i onda mi to kad poklonim nekome tog tipa nešto, kao da neki deo doprinesem njihovom domu i to mi isto jako lepo. Tako da, eto, i to možete. Naravno, uvijek postoji milion nekih drugih načina što možete nekom da poklonite, bože moj, svaki ima neki svoj ukus ili neki dekorativni jastuk ili nešto. Znači, uglavnom volim da nekom poklonim nešto za kuću, to mi je jako lepo. Ako nemam ideju da mu kupim nešto, eto što znam da mu treba. Ili recimo imam jednu drugaricu koju volim torbe da kupujem, imamo jako sličan ukus i onda je za svaki rođendan ja ili torbu ili nešto slično tome nešto kupim. Torbu i novčanik ili tako nešto i ona se uvijek obradi i znam da će to da nosi i jako mi je drago kad vidimo da nosi tu torbu, onda kao znam da je se dopalo, tako da eto. Mi žene torbe i cipele, a cipele nemojte da kupujete, to stvarno, to je onako meni katastrofa. Eto, dragi moji, to je to što se tiče tih stvari. Još jedna stvar što ja moram još odnesem, još jedna stvar koja je jako lepa, možete da uradite neku šolju gde možete da naštampate nešto. Dakle, ja sam jednom za rođendan dobila od moje bivše radnice šolju gde je pisala kao nešto najbolja gazarica na svetu, tako nešto. I meni je to bilo mnogo slatko, tu šolju i dan danas imam i unutra su bile neke slatkiše, to je bilo onako super upakovano i to je isto jedan lep poklon koji možete za dečka ili za, ne znam, za drugaricu ili bilo najbolja drugarica na svetu, jednih zajedničku sliku da naštampate i to, jer se tu osjeti da ste se vi potrudili da odete, da to napravite, da se vratite po to, da to upakujete, vidi se trud, znači bitan je trud. Dakle, ako vi uložite malo truda, to se zaista vidi, to se mnogo više ceni nego da ste vi otišli, kupili u prolazu neku knjigu i tako dalje. Meni to onako, ne znam, nije mi lepo. Ako imate naravno više novca da izdvojite za neki poklon, onda neko putovanje, pogotovo što se tiče momaka, mislim da će devojka mnogo da obraduje ako odete u neki spa na vikend ili ako odete u neki akvapark ili ako nešto organizujete neko putovanje na planinu ili bilo što, ili neki vikend trip, ne znam, u Veneciju i to. Mislim da će svaka devojka pre da se obraduje u tome nego da je kupite MAC šminku ili ne znam šta. Tako da barem ja tako razmišljam, jer to je ipak vreme je dragoceno. Tako da ako neko želi da provede s vama vreme, to je zaista nešto što ne može da se kupi. Tako da je to po meni najlepši poklon koji možete realno partneru da pružite. Ne mora to biti ni nešto skupo, ne morate sad da idete u agenciju, možete da iznemite recimo preko Airbnb-a neki apartman, recimo otkud znam, na nekoj planini ili ne znam, u nekoj banji. Čisto eto dan, 2 dana negde odete, to može i jeftino da vas prođe. A eto, barem ste nešto organizovali, neki trip i to je jako, jako lepo. Eto, to su par ideja za novu godinu, dakle, a uvijek naravno možete parfeme da poklonite, ali meni je to malo onako, ako ne znate šta taj neko koristi, onda bolje da to ne radite. Ja ne volim da poklanjam parfeme, ako znam da se recimo nekome sviđa na meni moj parfem koji trenutno koristim, ako me stalno pita jao koji ti to parfem i to, vidim da se nekom taj miris svidio, da ja tom nekome sljedeći rođendan kupim baš taj parfem, ako znam da mu se dopada, tako da eto, to su moji neke ideje. Eto, dragi moji, to je bilo
to, vi me pišite komentare šta vi volite od poklona, šta vi volite dobijete od poklona, šta ste dobijeli od poklona, šta vam je najlepši poklon koji ste ikad u životu dobili, u komentare, ostavite neki like i obavezno subscribe kanal. Volim vas, ljubim, ćao!